Čekaj da ne. Ja sam Nerea, živim u Zagrebu, u Harambašićevoj, živim sa mamom, sestrom i bratom, bavim se bočanjem, suvremenim plesom, izlazim van i to je to. Ja sam Neven Puška, živim u programu inkluzije u Ivanjoj Reci. Zanima me sport, kompjuteri, druženja. Nerea je moja cura. Ajde ne. Mi se znamo još iz osnovne škole kao djeca, a poslije smo se sreli na fejsu nakon dugo vremena. U vezi smo 3 godine. Meni se jako sviđa kod tebe što se ja s tobom mogu sve dogovoriti. I jako si strpljiv i odgovoran si. Sve znači šta se dogovorim s tobom, mogu se baš osloniti na tebe. Šta mi je najbolje kod nje? Tipa evo reći jedno. Znači to što ja mislim da je nemoguće, Ja učinim da je moguće, a? Ona učini da je moguće. Pa tipa idemo na utakmice, idemo ne znam, šetni gradom. Diskač, tako. More, tako. Na neke neobične, mislim di mislimo da ne bi mogli, to smo prošli. Sve se dogovaramo. Jesmo. Želimo se vjenčati i imati ako Bog dao biti. Pa, evo ja se nadam da ćemo dobiti stan od grada. Moja mama već radi na tome, znači ona je prikupila neke papire i nadam se da će nam biti super u tom stanu i da treba biti samo prilagođen. Po mogućnosti prizemni. Jako nam je važno da i kad se preselimo u taj stan da se slažemo. Pa ako dođu, djeca dođu, ako ne, opet dobro. I da se slažemo i da budemo jedan drugom podrška, i u najtežim trenucima. Znači neki poslić, to bilo super.